Pomiluj me, Bože, jer me pogazi čovek, sav dan ratujući satre me. Pogaziše me, neprijatelji moji, sav dan, jer su mnogi koji me napadaju s visine. Danju se neću bojati, jer se u tebe nadam. Bogom ću hvaliti reči nade moje sav dan. Na Boga se pouzdah, neću se bojati. Šta će mi učiniti telo smrtnik? Sav dan reči se mojih gnušahu, protiv mene su sve misli njihove na zlo. Zaselit će se oni i sakriće se. Petu će moju vrebati, kao što očekivaše dušu moju. Za ništa ćeš ih odbaciti, u gnjevu ćeš narode oboriti, Bože. Život moj objavih tebi, iznesoh suze moje predate, kao i u obećanju tvome. Povratit će se neprijatelji moji nazad, u koji dan te prizovem. Evo, poznadoh da si ti Bog moj. Bogom ću pohvaliti reč, Bogom ću pohvaliti besedu. Na Boga se pouzdah, neću se bojati šta će mi učiniti čovek. U meni su, Bože, molitve koje ću odati hvali tvojoj. Jer si izbavio dušu moju iz smrti, oči moje od suza i noge moje od skliznuća, da blagougodim pred Bogom u svetlosti živih.